Ja sam to 80 nikada ni s kim nisam se ljutio dan. Nikada? Dan. Ali to je teško na današnjem vaktu. Boga mi je teško. Zamjerku našu. Šta ti rekni? Šta ti čovjek rekni? Boga mi ne znam šta bi uradio. Na šta sam je rekao? Draga moja Fendince, tamo pred ženevskim vratima čekaj me. A vi mislite da će ona prije otići? Ja! Čekaj me tamo, pa, a ona viče ja, onda ja ću zatvoriti vrata, pa ću reći. To je malo šala, malo je. Da, malo šala. Evo, saznala sam da su kod Efendije bili. Stroži bili. Otac je bio stroži. Jesu bili, otac pogotovo. A desetoro valja od rame? Mene, u mog babe, ja kažem svoje djece. U mog babe, rekao, samo bilo, ja više nešto. I to je to. Znaš, nešto fali. A sad bi rekao, ne slušavate, brate, ne slušavate mame i babe, ko što sam njom uraslušao. Efendija. Jest vam lijepo. Mašala. Ovo se mjesto zove Rajčevac. Rajčevac. A zbog čega se zove Rajčevac? Ovo se zove Rajčevac zbog toga ko u raju da će biti ovako. Ne znam. Bome je li je? A ićemo u kuću. Ićemo, ali da pogledamo malo ovu ljepotu. Može šta god hoćete. Pogledajte, gledajte. Obiđite, vidite, hvala vam. Zapišite, snimite, eto. Soko, to, je li tako, Efendija? Ovo je Soko, Soko grad. Soko grad prije. Mm-hmm. Prije je bio Soko grad, kad nije bilo Gračanice. Mm-hmm. Kad nije bilo Gračanice, bio je Soko grad. Pa kasnije Gračanca, onda kaže, mačka je mogla s krova na krov do Gračancu. I Sokola. Toliko je to bilo naseljeno. To je bilo tako naseljeno, međutim, eto vidiš, gradina je otišla kako. Nema. Ba ima ona nešto, ali ne pravi se, ne popravlja se, ne uređuje se ko što je u Srebrniku, ko što je u Vranduku, ko što je u drugim mjestima, zbog čega i zašto, ja to znam, ali ne znam. Da. Pravit ćemo se da ne znamo. Yes. A jel sad ispade samo da je ovaj Soko jedini, znači jedini grad koji je prerastao u selo, odnosno spao na selo, inače nema, selo postoji nema, u gradu. Eto, nema grada, ima džamija stara jedno preko 350 godina, džamija stara, tu sam ja bio jedno 5 godina kao vođa, pa smo onda krenuli da pravimo novu džamiju, hoće ljudi, jer pošto je mala je džamija za Soku. Mi Sokoljani imamo nešto oko možda sigurno 600 numera. Numera 600 i džematlija ima toliko koliko je tu, ne može jedna mala džamija da primi. Onda smo napravili jednu veću džamiju, ljepšu džamiju, finiju džamiju. 80. godine bilo je proklanjanje. Proklanjanje, dakle 42 godine toj džamiji koja i dan danas služi. Ona je, munara je od kamena, a džamija je od cigle, pune cigle i tako dalje. U njoj sam bio jedno 30 godina. Da? 30 godina i eto, došao ovdje, malo ove kućice napravio. Kućica? Bome Efendija, pa malena pa kućica. Pa ovo je, ovdje sam se rodio. ovdje sam se rodio, ovdje bila jedna pušnica. Da? I tu sam se, tu je mene moja mama rodila. Mm-hmm. I tu sam bio, krenuo u školu. Prvi razred, drugi razred, treći razred. I kad sam bio u četvrti, onda sam otišao sa svojim babom, otišao sam u Maglaj. Da? Otac je bio hođa, Efendija. On je bio dugo vremena hođa i tako dalje.
bio je u Vračanci hođa, bio je dole pomagao u Muderizu, predavao je fik šerijesku pravo i predavao je kirajet, učenje Kur'ana i teđbit pravilno učenje Kur'ana. On je to radio i eto godina po godina sa mnom malo živio, nije mnogo, jedno 15 godina. Došao ja ovdje da malo mu pomognem i njemu i ocu i mami i tako dalje. Pošto su oni meni dobro slušali, onda sam i ja kad je najpotrebniji došao njima da ih poslušam. Kad ih poslušam. E ovako isto ko što i moji mene. E sad sam htjela da pitam, znači sad i vas slušaju. Sad mene moji imaju, eto, oni su sa mnom, oni su sa mnom od početka. Jedan mi je tamo daleko i tako dalje. Daleko otišao sa svojom porodicom, trbuhom za kruhom u Berlinu, znaš, Berlinu tamo je, a ovaj mi je ovdje. On je završio, imao sam volju da on mene zamijene u džami, imao sam volju i to znaš kako. Ali međutim, on je meni došao u džaviju i kaže, babo, ja ne mogu podnijeti ono što si ti podnosio. Dobro, izaberi sebi, odredi sebi, nemoj sutra da bude, otac me natjerao, otac mi je rekao ovako i tako, slobodno izaberi se. I eto, on je izabrao, on je matičar, ovdje u Sokolu, u opštini radi dole, završio ekonomski fakultet, međutim, lakši mu je posao nego ovaj, a ja sam volio da je bio ovo što sam ja. Ja sam mislio da to moj sin krene, pa njegov sin da to nastavi. Pa ali makar, eto, izabrali su druge pute. Makar 150 godina. Makar. 150 godina, jer bio mog oca Amidža 20 godina, otac moj bio 17 godina, ja bio 35, pa ja sam mislio da bude 40, pa njegov sin 4, i to bilo... E, međutim, nije bilo ono što sam ja mislio, jer... Allah određuje, ne ja, Allah Dželešanu određuje, ja mogu prognozirati ovako ili onako, Allah, ovaj ti je put takav. Isto kao što sam i ja u mladosti, kad sam bio u medresi, davno je to bilo, 55. godine ja sam krenuo u medresu, kad izmagle, 55. Znaš kada je to 55. godine? I završio prvi raz, drugi raz, treći raz, četvrti raz, peti raz, šesti raz, sedmi raz, 8 godina u Sarajevo. 8 godina. I poslije toga otišao na jedno mjesto, ali u ono vrijeme reis ulema rekao, nema nikome na fakultetu, nema hoću. Nas je desetorca završilo, 35, krenulo u prvi, a desetorca završilo. Da. 10 nas učenika. Nema niko za hoću, neće niko da ide u hoću. Slabe plate, slabo, sve slabo. A što znači slabo? Da, da. U ono vrijeme, znam ja po svom babi. I ja malo potjerao futbal. I vi ste znači futbal, ja je voljeli u mladosti. Ja sam, kakvi sam ja mogao biti. Ali, Allah je odredio ovo, moja majka je odredila ovo. Ona me kaže, dijete, neću ti halaliti ako budeš tjerao onu loptu. A ja zaželio možda kroz 3-4 mjeseci sam da zaira u željeznicu. Neću ti halaliti. Ja dijete, kako je, mati da ne halali. Da, da. Ja sam to prestao, tjerao sam ja sa hođama malo tamo vama i onda sam ja njih vodio na hođijade i tako dalje, 10-15 godina, pa onda je preuzeo moj sin. I tako je to bilo, nije bilo suđeno da postane. Hvala dragom Allah, hvala mojoj majci zbog ovoga što sam ja, ovo, a ne ovo. Zbog čega imao bi tamo, ne bi imao ovakav život, možda bi ja neku doveo sa strane, mislim ono ili ovo i tako, međutim, hvala Bogu,
I oženio se. Tamo sam ja bio kod Zenice 3 godine. Da? Tamo sam našao tu lijepu curicu, finu curicu našao. Ona je bila 16 godina. 16 godina ja malo se upoznao s njom. Idem ja u Zenicu sa biciklom, znaš šta je bicikl? Da, i, biciklom odavde? Tamo sam bio kod Vranduka. Ja prolazim ona dol pere neka haljine i tako dalje. Selam, veselam, kako si, curujka. I bi suđeno tada i 3 pune godine. Ubjeđujem, ne može, otac ne da. Mm-hmm. 16 godina njoj, 17 godina. I kad je u 18. ušao, dozvolio. Ja malo stariji od njej, malo stariji, tako dalje. A ja je tražio malo mlado, fino i za moju službu. Da. Za moju službu. I hvala dragom Bogu našu. Ona je 5-6 hatmi dao. 5-6 hatmi u Kur'an proučila i tako dalje. Nisam i ja učio, ali bio sam blizu, možda 1 kilometar i pa. Ja kažem da ste im predavno učila, da bi još više bolje naučila. Ne bi kaj onda ništa naučila. Ali dobro, nešto bi naučila i tako. Naravno. I eto, došao u Sokol. Život je bio težak. Ja sam imao tamo staru kuću. Otac je napravio staru kuću. Da. Tamo u selu. U mojoj kući bio je polu kauč, jedan. Znaš na čemu sam spao? Imao sam krevet i u krevetu slamarica. Peć, mala peć, mala soba i peć je bila zemljena. Vidjela si, čula si za zemljenu. Da, da. Hamandžik, eto života. Slabe su plate bile, nema da ti iskreno kažem. Ali dan po dan, godina po godina i hvala dragom. Eto, pošao sam ja ovu kuću pravit, znaš koje godine? 86. Da? 86. pošu. Za mjesec pokrivena. Za mjesec. I kad sam isplaćivo, forinte nema više. U džepu nemam ni marke. Hvala Bogu, neki su rekli, ja o sebe dajem dnevnicu, ona kaže dajem dnevnicu, ali eto, doće plata. I eto, čekala i kad se trebalo pred penziju, onda sam ja pošao radit jedno po jedno. Plate su malo bile bolje. Da. A eto, hvala Bogu, sad ovim hođama malo su još bolje. Uh-huh. Ali nije ni sada ta plata na današnje vreme. Nije tu danas 1200. Ali penzija, ko što je penzija, 400-500 i tu nije. Ali valja živjeti. A ja, alhamdulillah, ja zadovoljan sa životom. Ima anha, minha, ono što vi kažete, fuš, odeš negdje, zaradiš, onda 30, onda 50, mm-hmm. onda 100. Neko dadne, prouči penlija hatmu koja, malo stariji i tako dalje, prouči hatmu, dobiješ, sad su hatme 150 maraka, pa more, 3 dana može se raditi. Za ovaj stol sjedim i 3 dana gotovo. Mm-hmm. Polako, ne žuri. I tako je jedno. I moja tu fendica, odrane 2 sina lijepa, a imam 4 unučadi, lijepi, fini. Jedna je na fakultetu, treba da završi, ona u Njemačku je. Ona je završio srednju u Njemačku je. A ova mala je u medresi. Ova jedna u medresi gore. Suada, ona je u medresi. Hajmo u kuću. Hajde, Fendi. Hoćeš da biti, neće malo. Hoćemo, snimit ćemo mi opet. Ja. Hoćemo li upoznat Hajđinicu? Pa hoćemo, ako Bog da, ja. Što ćemo li upoznat? Dobro. Kale, kako si ti dozvolio, a ja nisam dozvolila? Pa da. Ja se pitam. Je li se naljutila, Fendi? Bilo je ljuto, znaš, ali nema ljutnje u mene. Ja sam to 80. nikada ni s kim nisam se ljutio dan.
Nikada. Dan. Ali to je teško na današnjem vaktu. Nađu nekako je teško. Zamjerku našu. Šta ti rekni? Šta ti čovjek rekni? Boga mi ne znam šta bi uradio. Eto. Bože, olakšaj mi. Bože, olakšaj. Odem kući, suza ide. Plačem. Plačem, Boga mi je to. Teško je to bilo. I hvala Bogu. Riješi se kasnije, ja ko na konju. Ali Boga mi ti je rekao, neki imaš. Da. Ja sam mogao sa pijancima, ja sam mogao i sa komunistima, ja sam mogao i sa svakim. Efendinice, selam aleikum, ima li Bujruma Efendinice? Hvala vam mnogo. Ja sam Dijana. Ja sam Suada. Drago mi je mnogo. Bujrum, pošto je... Pričao nam je Efendija o vama. Suada koja je osvojila njegovo srce. Nema bolje žene na Dunjaluku. Jel da? Ne. Nikad ja ne bi mogu ono što je mojima uradila dobro. Da. Nek i sad pogreši malo da mi malo zaglami nam, ništa. Ja njoj halalim zbog toga što je uradila ono, danas ne postoji tako, da bi radila onako mojim roditeljima, ne bi. Znači dobročinstvo je činila, dobročinstvo bila je posljedna. Od rođenja, evo dan danas, dobročinstvo. Zato sam rekao, iman, islam i ihsan, a ihsan je dobročinstvo. Mm. I kad su pitali šta je ihsan, dobro činiti Allahu kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, tebe Allah vidi. Bujno. Hvala. Bujno. Zajedno spava, zajedno... Ma ne, sve zajedno. I u džennet ako Bog da. Ako Bog da. Ako Bog. Eto njegovih želja. Eto je najbolje želje. Yes. Na što sam rekao? Draga moja, Fendince, tamo pred dženevskim vratima čekaj me. A vi mislite da će ona prije otići? Ja! Čekaj me tamo, pa, a ona viče ja, onda ja ću zatvoriti vrata, pa ću reći. To je malo šala, malo je. Da, jes, da, malo da. Šala. Ali, Boga mi malo je počela stariti, ali... A vi niste Efendija, jel da? I sad mi je fina kuku. Najljepša od svih žena. Jel da? Pa sa 16 begenica, ali pa 3 godine sebi čuvali dok nije napokon postala vaša. Ja sam ovak i radi nje. Da. Jer nije me nikad sikirala. Nije me nikad da je rekla da je odbila nešto i tako. Da. Nikada u životu. Hoćemo. Idemo li idemo, ali više je išla mojima i ona mene natjera da idemo mojima, sestrama i tako dalje, nego ja da idem. Ona kaže, kad ćemo tvojima, sestri ovo i sestri ovo, obilazili smo. Mi smo obilazili i to opet njezin je bio naredba, idemo. Ali... I njezini, više smo išli mojima nego njezima. Tu sam grešku napravio, znaš. I to je, valja za to odgovarati. Zbog čega? Zbog toga što nisam više je vodio njezinim roditeljima. Ali moja mati mi je dala, ona hoće da malo bude udobnije, da finije, jer kad dođe snaha i tako dalje, znaš kako je, sve gotovo. Da. A ovako kad nema, onda mora biti. I eto, prodeverala je, ja sam manje prodeverala. Ona je bila u ovome mjestu, u mom Sokolu, po hođe. Efendinica je po hođe u selu. Dobra Efendinica. Jes. Nikad se nije ni s kim svadila. Priređeno. I dan danas se poštivaju, to je nemoguće. A Efendija, a vašoj Hanumi kada ste se ženili, ja? Je li bio neki poklon? Kako to je bilo u to vrijeme? Pa jes bilo. Ja sam poklonio svojoj Hanumi jedan sat. Mm-hmm. Pa prsten jedan.
A jeli, a nešto hađe? Ali vrijedan je bio sat, u ono vrijeme neki fin sat. Meni je Amidžiša davala... Ali... To je zoruka. Pa zoruka, to se dadne. Pa da, da, da. Ma je zoruka. Ja, je po... A drugo je potom kad se dođe, pa da... Da mi što je... A ni, nisu a moji, nisu, nisu moji nešto. Davali, znaš... Nije to bilo onda sine, kak. Jer... Okitit mladu, na primjer, kao zlatno nešto, to nije bilo tato pa, tako, nije neke moj, haljine da, nove. Jesam ja, da, ja, jesam ja. Da, da. Jesu, jesu, da, ali mi to prsten, jesu, da. Jesam ja, oprsten su ženo što treba, šta god treba, ja sam moguće se da... da ti to poklonim i tako. S nama je Boga mi... I da, danas, i da, danas ako hoćeš, što hoćeš. Eto, pokrivena je, ovako je pokrivena kada je imala 16-17 godina. Mm-hmm. Pokrivena je fino, lijepo. I hvala Bog, hvala Bog. Evo imamo je, jes, vidjela si. Vidjela sam, vaša unuka Suada, jel tako? A imate još jednu što nosi ime, vaše Suvada. Moje Suvada. Suvada. Da, vaše Suvada. Idi, idi donesi, ona hoće da ti vidi sliku onu od 17 godina, 18. Rekao je, da vidite, kaže, u šta sam se ja zaljubio. Da vidiš kakva je pre, bila. Vidiš pretenci. Rekao, gome i sad je lijepa. Ajde, donesi tu sliku, ja ne znam gdje. Ove godine su sine, ovaj, 70 slik. Našilo. Maša ona, no. Pleterica je ko ruka. Efendinica. I onda će se neću zaljubiti, ovo je fina. A kako, Efendija, kako ste vi izgledali, pa da se ona zaljubi u vas? Ili vas nije mogla ovako bježi, nije ni, vas se mogla kutarisati, ha? Zaljubila si pa 16 godina, znaš te kad curica 16 godina, drugačije sad. Da, sa 16 godina ona zna... Sve karafete. Ovo, nije niko, evo, nije niko nišla. Evo, pa poput neke glumice. Evo, kak. Mogla pletenci? Pogledaj. Maš. 17 godina, men se čivi taj. Ima na dobru kosu. Dobru kosu. Mašala. Dome Efendijice, mašala. Kako vrijeme do... I kad sam dole... Vrijeme dođe, ja. Da, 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 da. Ali dobro je, hvala Bogu, dobro je, ja. Ha, dobro. Treba čovjek da bude zadovoljan, znaš. Zadovoljan. Zdravio je se prilično, nije se, eto, mnoge malo to zafrkao i vola. Borim se opet. A čini se Fendija kao zdravi malo od vas, a pokretniji je, mislim. On je pokretniji, da. Da, pa samo noge se zajedno. Moram još volio da pitam, Efendijice, samo o vašem djetinjstvu, u Zenici ste ga proveli, ste imali braće i sestara? Imali smo sine, nas je desetero bilo kod Bogu. Desetero živi, bilo. Četvero muški, šest ženski. Jesu li vaši roditelji bili strogi? Evo, saznala sam da su kod Efendije bili. Stroži bili. Otac je bio stroži. Jesu bili, otac pogotovo. A gdje se trovalja od ran? Mene, u mog babi, ja kalim svoje djece. Evo. U mog babi, rekao, samo bilo, aha. Ja više nešto. I to je to. Znaš, nešto fali. A sad vi rekao, ne slušate, brate, ne slušate mami i babi, ko što sam ja morala slušati. Samo bilo i kad sam se udala. Da. Kad mi dođu u goste, jer čovjek morao kam. Ja se ne smijem obaziti, mislim nešto pogriješila i bila sam u strogi, bila sam. Eto, još nas imao dva brata i tri sestre, Petra je umrlo Petra. Ali... Neki dan mi je jedan brat preselio u 92. godine. 29. godište. Stari. Evo baš ima ljude. Može da nam pokažete fotografije. Jedan je moje godište, on je umro 43. On je tu bio najstariji brat. To je četiri. Ovaj ovdje je. Četiri brata. Ili on najstariji? Ovi je bio najstariji. A ko je najstariji? Ovi je bio najstariji, a ovi je bio najmlađi. Mlađi, jel? Njegov paraca umro je na namazu. Ovo je najmlađi. Ovi je najmlađi, 47. godište. A od sestara ko je najstariji? Od sestara ko je najstariji? Od sestara preselila je ona. Otešla i ona je. Preselila i zeta je bilo ime. I ona je bila možda 31. tako nešto. Znamo da je ovi 22 godine imao selu iz Ramazone. A ovo je Švabo, ovo je Švabo, 50 godina. Tamo je žena preselila skoro. U Švabskoj? Da, da, da. I tamo si joj ženio, tamo je i djecu. Da. Žena mu neki dan umrla. Nema naš još Petera.
U Švapskoj vam tamo? Bilo su, to su bila troja djeca, znaš. Mm-hmm. Potom sam se ženio, odoreo moju mamu od 16 godina. A to mu bila druga supruga? Treća. Mama me jedna umrla za ozni rat, tifus bio. Mm-hmm. Da. Jedna umrla iza rata, pobabila se, porodila se i preselila. Mm-hmm. Dijete ostalo, ona umrla. I onda moju mamu doveri uz rat. 16 godina. Ona je Maglajka. Mm-hmm. Maglajka je tamo u Maglaju, ono bilo svašta koji je sad u nas u Srebrenici. Da. Bilo ti nemuslimana i moj djed rahmetli sraga bilo za, ona bila djevojčica. I njemu daje za sebe odvede u Zenicu. I ona zagleda... Jeste je pila, nisi? Zagleda, žene je u Dalebo, nije ona. Jesi... Da, tu uglavnom neko stariji, jel tako? Ja. Žene je lijep, mama, on je bio šteknu lijep. Mm-hmm. I kad je došla, kad je vidjela, a nije znala koliko... Ma lijepi su roditelji, kakvi došli lijepi su. Kad je vidjela to hajdono jedno... On 38 godina, ona 16. Dovodila je za ovo je nevjesta tvoje, ovo je tvoje, to je kad je dovela u tu petu, kao isto mačka u naramu. Djeca mala. Bila, od godinu da ona ima. Onda ju je tijelom kao izduzila. Ali jesu se bunili roditelji, nisu nikad bili zadovoljni, nikad. Nije se nikad smjela ni potužiti da ju je loše. Nikad. Da. I nas petero rodi. Desetero rast odhranila, od 16 godina je to imala. Žena od... A o toj djeci nije nikad jedno ni rukom bilo. Mati. Mm-hmm. Nema samo tetka. Samo ovaj, on što je znao da je, da nije mati. Ono, mm-hmm. Niko nije. Niko. Mama i pa eto, ona starija od njega 5 godina. O mati 24. Da. A on 29. I došao... Jesu je poštovali, ne, ani govore, jesu je poštovali, nju poštovali i ona i njiho pazila, brate. Ali od te umre i ona nije imala 63 godine. Nije doživjela dublju starost. Nije mala, umre srčano i udara. Mi joj bili u posjeti i za nas, nismo mi došli do kuće. U Zenci, u bolnici. Došli do kuće i bolnici sa posjeti i ona presela. I nama samo telefon, halo, kaže, ja sam vam. Došli kući. Nije opet, bila sutra. Nije glavno da je bila, da je bolesna. Sutra opet, a nazad i tako. Ali ete, sve je ikala, ištite od Boga i sebi, a i meni. Smrt. Bespatnji. I Bogu i da ovo hvala Bogu. Ti ćeš samo zaspat. Daj Bogu, i ja ištim samo da se zaspati. Ne probudim. Ništa hoće. Mene je strah boli. Da, to niko ne bi volio na kraju krajeva. Stavio bole, žao mi svako kugor boli. Naravno. U mene je bila njegova sestra, skoro je umrla prije 5-6 mjeseci. Bilo mi je žao, ne jede, ne pije, šuti, leži, boli te. Samo glavom pije. Ona je najmlađa, starija od mene, godinu, dvije, ja ćemo. A bila sve starije. Bila dobra, pridobra mi bila. Teško sam mi... Bila za snavu dobra, mislim, za nju bila ko majka. Znači. Vi ste vašu zavu mnogo voljeli. Eto, jesu. Sam je volila, volila sam ju na nju posle. Mora da je bila pravedna, ha? Pravedna bila. Pravedna. Roditelji su bili stragi, ali eto, imali ste možda njeno razumijevanje. Jesu. Jel' tako? Ona na njega i sada lomi. Ja, Muhammed, ono to hoće... Ja malo volim našu šalu. Ona to nije volila. Očurama malo ja to volim. A sestra je bila pravedna kao ne Muhammede, ženu. Yes. E zato, to je to, lako je voljeti takvu dobru osobu. Bilo mi teško, što najgore je bilo teško kad joj ode, pa držala se onu šolju i onu špricu i morala je piti tekućinu. Mm-hmm. Danas ona mora popiti 2 litra tekućine. Ali hajde ti ne jeriš, ne piješ, ne možeš niko. Ona špricu i usta, ona uzme 2, a treću samo lako ruku. Nemojte više, ne može. Onda mi gledam šavu, mi je bilo. A bila je inače ono slatko jela s nos. Ma kažem, jedi dok možeš, kad ne možeš, nema. Ići koliko hoćeš, kad ne može, ne može. Ja. Bila je dobra. Ne, ja sam otišao jedan petak i ja sam opakujem. Bila je pridobra. Ne znam već ništa.
I nije prošlo tri dana, a varano će. Odim ja dole. I tako jedno, drugo, treću, četvrtu sestru sve. Ja sam ukopo što kažu, klanjao im ja dženazu. I mnogima ovdje klanjam. Evo neki dan čovjek kaže, Fendija, ja hoću da mi ti, ne zna se ko će prije, da mi ti klanja dženazu. Tvoj baba, mom babe klanja, hoću da ti budu klanjaš mene. I tako je to. A i on je, Boga mi, 31. godište, to znači 91. godina. Ali sve će biti proći, što mi kažemo, Azraila ga će po svoje doći. Tri puta. Efendija, hvala vam mnogo. Mi nastavljamo dalje da upoznamo i starije mještane od vas ovdje u Sokolu. Nadam se da ćemo uspjeti. Hoćete? Hoćemo, ako Bog da. Tako da vama ću sveći da vam pozahvalim na svemu. Ima jedan, dva... Ima, ali nemojte odavati, neka oni ne znaju šta ćemo mi još snimati. A vama, dragi naši gledalci, također hvala na pažnji. I također vas pozivam da ostanete uz program televizije Tata Brada. Velike pozdrave i selame vam šaljemo iz Sokola. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite izvan scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.